Iva Štrljić prošle nedelje dobila je još jednu nagradu, a u pitanju je Beogradski pobednik. Ivu Štrljić možemo sresti redovno na ulicama Beograda. Svoje romane posvetila je Beogradu, a onda je i nagrađena nagradom Beogradski pobednik. Kada dobijem neku nagradu inspirisanu našem gradu, mene to posebno razneži. Tako se i danas osjećam, zato što je to istovremeno i velika sreća, ali određena dirljivost se u meni rađa. Kad god, pošto mi je ovo drugi put da sam dobila nagradu Beogradski pobednik, dobila sam i prošle godine za isto tako seriju Igre sudbine za Dijanu Erski, ovo je drugi put, ali svaki put se osjećam podjednako, ima neke posebnosti u tome što je ovo nagrada koja nosi naziv baš Beogradski pobednik. S obzirom na broj nagrada koje je proteklih godina dobila, moraće da kupi veći stan da ih sve izloži. Jo, baš si me nasmejao. Pa da, stvarno. Sad sam počela ovako da ih slažem negde pored televizora i onda sam shvatila pre neki dan da ja kada legnem, pošto ležeći najviše volim da gledam televizor, je tako, na televiziju, i onda ja kada legnem shvatim da pola televizora se ne vidi od nagrada, tako da ću stvarno morati da prebacim na neki drugi deo stana da bih videla, da bih mogla svoju seriju da pogledam kako treba, je tako? Da li to znači da Iva voli da gleda sebe na televiziji? Ja uvek gledam sebe, ne zato što volim, nego zato što mislim da je to odgovorno, da tako i treba funkcionisati. Ali ja ne gledam sebe onako kako publika gleda seriju i nešto što mi radimo. Ja sebe gledam onako sa blagom tremom, da li sam dobro odigrala to što sam htjela da odigram. I onda je to uvek tako proučavajuće jedno posmatranje. Moramo priznati da više voli da se fotografiše, pa sad sledi najlepši deo posla za nju. Ali znate šta sam uradila? Ja sam mislila da ovo počinje u 6 i onda sam zvala taksi i taksi nikako da dođe. Ja sam se strašno iznervirala i kada sam na kraju uhvatila taksi, ja se javljam organizatorima i kažem ja se izvinjavam što kasnim, evo stižem u 6. A oni mi kažu pa Iva nije u 6 nego u 7. Tako da sam je došla sat vremena ranije. Već sam napravila divne fotografije za... sa nagradom koju sam, evo, već okačila. Poslednjim setom provokativnih fotografija uzburkala je Instagram. A gde sam to zanosnala? A, zanosna ležim, da, znam, tačno. To je za potrebe jednog editorijala, tačno. Imam neki divan korset na sebi, neki fin, u stvari, polu korset, polu body, moram da kažem. I to su profesionalne fotografije Miloša Krečkovića, koje smo mi radili nedavno i vidim da su svi reagovali na tu fotografiju, ali ja moram da vam kažem, ja imam puno opasnije fotografije na Instagramu od te. Pomislili smo da joj je to omiljena kućna garderoba, pošto o njenom privatnom životu ne znamo baš mnogo. Pa ne provodim svako večer u kući, naravno, mada ja više volim da budem kod kuće nego da se nešto posebno onako bez određenog povoda izlazim. To možda neko za mene ne bi rekao, ali evo ja vam kažem ono što je zaista istina. Ja kada treba negdje da odem, odem da bih ispoštovala svoje prijatelje, ali suštinski ne sećam se kad sam izašla negdje pa se baš jako kasno vratila. Ovo je očigledno poziv svim novinarima da malo istraže njen Instagram profil i ko zna šta tamo mogu da nađu. Oni slobodno mogu da istraže, pošto ja stojim iza svega što sam objavila, to su divne umetničke fotografije. Nedavno je doživjela šok kada je na pojedinim portalima osvanula vest da je njen otac, poznati glumac Milan Štrljić, preminuo. Međutim, grešku nije zamerila. Ja ne mogu da budem na kraj srca i ne mogu da budem, ja mladost razumem i to su možda neke generacije koje su drugačije od nas, kod njih je sve brzo, većinom se obrazuje na tom Instagramu, što je meni neshvatljivo, ali ja ne mogu da zamerim zato što, opet kažem, namera nije bila da ja budem povređena, nego je u stvari namera bila da se nešto napiše lepo. Lepo, ali sa totalnom dezinformacijom. Nadamo se da se ovakve greške neće ponavljati. Ja vrlo znam kada neko ima nameru koja je plemenita i kada neko uradi nešto nesmotreno zato što ne zna, je to
obzirom da imam dosta iskustva u ovom poslu i dosta iskustva sa medijima, raznih saradnji, je tako, znam ja kada je neko bio maliciozan, kada je neko bio kvaran, a kada je neko uradio nešto samo zato što se nije dovoljno informisao i što ne zna. Mnogo ću ozbiljnije zameriti, naravno, malicioznost i lošu nameru.